Posle 12 godina odborničkog mandata u kontinuitetu, meni je pripala čast da se u jednoj novoj formi doprinosim razvoju grada Pirota. To je za mene zaista velika čast. Tu sam se rodio, tu su se moji roditelji rodili, žive moje deci, nadam se da će njihova pokolenja živeti. Sa druge strane, to je velika odgovornost i ja sam siguran da će i svi funkcioneri novoizabrani i odbornici sa čvrstim nogama na zemlji raditi u interesu grada. Možete očekivati od mene jedno odgovorno ponašanje i pre svega prihvatanje kritika. Smatram da niko bez prihvatanja kritika i bez analize kritika, bile i one od opozicije, a pre svega od građana, ne može biti bolji. Za mene možete očekivati predan rad i nadam se da ću opravdati očekivanje.